Za drugarka Nemanja Savić se komentarišući odnose u Beloj kući dotakla i vlastitog boravka u Švajcarskoj, ali i hapšenja u ovoj zemlji. Da, jesam hapšena, jer sam radila u tom klubu na crno. Pa znate li koliko je devojaka iz Zadruge 5 radilo isto to što i ja? Neke su deportovane, neke ne, rekla je ona.